Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da ispitamo tok i da skiciramo grafik ove funkcije y jednako kvadratni koren iz x na kvadrat minus 4. Prva tačka koju ćemo raditi je domen. E sad u ovom slučaju, s obzirom da imamo kvadratni koren, onda sve ono što se nalazi unutar tog kvadratnog korena mora da bude veći ili jednako nuli. Dakle, imamo situaciju da ovo x na kvadrat minus 4 će morati da bude veći ili jednako nuli. Ajmo to prvo da izjednačimo da bismo rešili tu kvadratnu nejednačinu. X na kvadrat minus 4 jednako nuli, odnosno x na kvadrat će biti jednako 4, x će biti jednako plus minus 2. Kada bismo nacrtali tu kvadratnu parabolu te funkcije x na kvadrat minus 4 jednako nuli, ona bi izgledala ovako, bila bi konveksna, jer je ovaj koeficijent kod x na kvadrat pozitivan i tačke gde su nule su minus 2 i 2, ovo x osa, i onda je funkcija ovde pozitivna, ovde negativna, ovde pozitivna. Mi znamo da ne sme da bude negativna, pošto ne smemo da imamo negativan broj unutar korena, tako da ćemo iz razmatranja izbaciti, odnosno iz domena, ovaj deo koji ide od minus 2 do 2. Dakle, domen će biti jednak, ići će od minus beskonačnosti do minus dvojke, pa unija od dvojke do plus beskonačnosti. Druga tačka, parnost, odnosno neparnost. E sad, moguće je da ovde funkcija može da bude parna ili neparna, zato što je domen simetričan, dakle koliko je, da kažem, u negativnom delu, koliki je deo domena, toliki u pozitivnom. Ali ajdemo da proverimo da li je funkcija parna ili neparna, vrlo moguće da će biti. Kako to proveravamo? Pa uzmemo da vidimo čemu je jednako f od minus x. F od minus x je jednako, dakle, svuda gde vidimo u našoj funkciji x, pišemo minus x, dakle, bit će minus x, pa sve to na kvadrat minus 4, odnosno to će zapravo biti x na kvadrat minus 4, a to je jednako f od x. Pa kad mi dobijemo situaciju da je f od minus x jednako f od x, onda je funkcija parna. Dakle, funkcija je parna, pa sad kad je funkcija parna, nema potrebe da se ispituje tok funkcije na celom domenu, nego se uzme samo jedan deo tog domena. Mi ćemo uzeti ovaj pozitivni deo, dakle, ispitivat ćemo funkciju samo od dvojke do plus beskonačnosti, pa bukvalno ćemo samo simetrično preslikati rezultate koje budemo dobili. Mnogi pitaju, kad snimimo klipove, zašto i taj negativan deo ne ubacujemo, nema potrebe, samo se komplikuje, a i taj sam zaključak da vi radite jedan deo, pa da posle samo simetrično prenesete sve ostalo, tolerišu skoro svi profesori. Tako da nemojte da se prinete, nego da pređemo na treću tačku. Treća tačka su nule i znak. Znači, postavlja se pitanje kada je naša ova funkcija jednaka nuli, pa naša funkcija f od x je jednaka nuli, ako i samo ako je ta funkcija kvadratni koren iz x na kvadrat minus 4 jednaka nuli. Mi to možemo kvadriramo i dobit ćemo da je zapravo x na kvadrat minus 4 jednako nuli, odnosno x na kvadrat jednako 4x jednako plus minus koren iz 4x jednako plus minus 2. Dakle, dobili smo dve nule, jedna nula je u minus dvojci, drugu plus dvojci. Mi ćemo, da kažemo, samo ovu plus dvojku da uzmemo, pošto ćemo posmatrati ove pozitivne delove. E sad, ajmo što se tiče znaka, za to bi trebalo da uzmemo da sastavimo tablicu. Unutar tablice ubacujemo, da kažemo, sve ove tačke iz domena. Dakle, rekli smo da ćemo uzimati da domen bude od dvojke do plus beskonačnosti. Vi možete ovako i nulu da stavite, ajde, kao pozitivan deo, da gledamo od 0, 2 plus beskonačno. Ovde funkcija nije definisana. Šta utiče na naš znak? Na naš znak utiče samo kvadratni koren iz x na kvadrat minus 4, pa taj kvadratni koren iz x na kvadrat minus 4 će uvek
biti pozitivan, uvek će biti veći od nule, od dvojke do plus beskonačnosti, naravno tamo od minus dvojke do minus beskonačnosti, tako da će sama naša funkcija biti pozitivna. Dakle, funkcija će uvek biti pozitivna, dakle ona će biti veća od nule za x element od 2 do plus beskonačno i naravno i za ovaj drugi možete i da napišete ajde od minus beskonačnosti do minus 2 također. Sljedeća tačka će nam biti asimptote. Ja sam malo požurio, trebala je treća tačka da bude asimptote. Dakle, ajmo prvo da vidimo da li ima vertikalnu asimptotu. Da bismo to videli, tražit ćemo limes kada x teži 2 plus od ove funkcije x na kvadrat minus 4. To je dalje jednako. Dakle, mi možemo ovde direktno umesto ovog x da stavljamo neki broj koji je malo veći od dvojke. Stavljat ćemo 2 plus epsilon pa na kvadrat i minus 4. I to je dalje jednako. Dakle, dobit će se kad imate malo broj koji je malo veći od 2, pa kada ga kvadrate, dobit ćete broj koji je malo veći od 4. Dakle, dobit ćemo nešto, da ne komplikujemo kao ovako, 4 plus epsilon i minus 4. Ili možemo ovo da razvijemo po formuli za kvadrat binoma, ali ajde, nema sad potrebe. Onda ovde poništimo četvorku i minus četvorku i dobije se koren iz epsilona, to epsilon je neki vrlo mali broj, pa koren iz vrlo malog broja je jednak nuli. Dakle, ovde nećemo imati vertikalnu asimptotu. Ajmo da vidimo da li imamo horizontalnu asimptotu. Za horizontalnu asimptotu gledamo limes kada x teži plus beskonačnosti od x na kvadrat minus 4, pa sad tu umesto x-a kada bismo stavili beskonačno, to bi bilo beskonačno na kvadrat minus 4. Beskonačno na kvadrat je beskonačno, pa kada od toga oduzmemo četvorku, opet je beskonačno, znači to je bukvalno koren iz beskonačnog, a koren iz beskonačnog broja je opet beskonačno, tako da i ovde nemamo horizontalnu asimptotu. Ajmo da vidimo da li imamo kosu asimptotu. Kosa asimptota se dobija po formuli. Kosa asimptota ima oblik y jednako kx plus n, a k dobijamo tako što nađemo limes kada x teži plus beskonačnosti od f od x kroz x. Dakle, to je dalje jednako limesu kada x teži plus beskonačnosti. Naša funkcija je koren iz x na kvadrat minus 4 pa kroz x. Sad, ideja kako možemo da uradimo ovaj zadatak jeste da uzmemo sve ovo da podelimo sa x-om na najveći stepen. X na najveći stepen ovde je zapravo x na prvi, a kad uđe pod koren bude x na kvadrat. Tako da dole delimo x sa x, a pod korenom to x sa kojim delimo postaje x na kvadrat, pa sve delimo sa x na kvadrat, bit će x na kvadrat kroz x na kvadrat, minus 4 kroz x na kvadrat. Dakle, to je sada dalje jednako, ajde pisat ću produžetku limes kada x teži plus beskonačnosti od x na kvadrat se skrate, ostane gore 1, dole 1, to je jedinica, minus 4 kroz x na kvadrat, dole se skrati x i x ostane jedinica. Ovo teži nuli kada x teži beskonačnosti, jer dobijemo nešto što je oblika 4 kroz beskonačno na kvadrat. A 4 kroz beskonačno na kvadrat je zapravo nešto što teži nuli. I onda sada imamo situaciju, dakle, da je to kao koren iz jedinice kroz 1, odnosno to je 1 kroz 1, odnosno 1. Dakle, dobili smo da je k jednako 1. Ajmo sada da uzmemo da nađemo koliko nam je n. N se traži po formuli limes kada x teži plus beskonačnosti, f od x minus k puta x, odnosno to će dalje biti jednako limesu kada x teži plus beskonačnosti od koren iz x na kvadrat minus 4 i minus k je 1, pa nećemo ga pišemo, dakle ovako minus x. I sad to ne može ovako direktno da se reši, nego ćemo morati da racionališemo. Dakle, to će dalje biti jednako limesu kada x teži plus beskonačnosti, ovo prepišemo x na kvadrat minus 4 minus x i množimo s istim takvim samo suprotnog znaka i gore i dole. Dakle, sa plus i to da jedno takvo bude gore i jedno takvo dole. Dakle, standardna ona metoda
za racionalisanje. To je sada dalje jedna kolime su kada x teži plus beskonačnosti, kore se dobije razlika kvadrata, dakle to bude koren iz x na kvadrat minus 4 pa sve na kvadrat minus x na kvadrat, a dole bude koren iz x na kvadrat minus 4 i plus x. Ovde se ponište koren i kvadrat i ostane da je to limes kada x teži plus beskonačnosti od x na kvadrat minus 4 minus x na kvadrat, a dole imamo koren iz x na kvadrat minus 4 plus x. Ovde se ponište minus x na kvadrat i x na kvadrat i ostaće da je to jednako limesu kada x teži plus beskonačnosti od minus 4 kroz koren iz x na kvadrat minus 4 plus x. Minus 4 je neka konstanta, konačan broj, a dole imamo koren iz x na kvadrat minus 4, x na kvadrat teži plus beskonačnosti, pa će i x na kvadrat minus 4 težiti beskonačnosti, pa kad to korenom opet teži beskonačnosti, imamo i ovo x da teži beskonačnosti, dakle dole je nešto oblika beskonačno plus beskonačno, to je beskonačno, dakle dobijemo neki oblik broj kroz beskonačno, a to je jednako nuli. Dakle, imamo ovde situaciju da nam je n jednako nuli. E sad, dakle, imamo kosu asimptotu koja je oblika kx plus n, k će nam biti jednako 1, a n nuli, dakle, y jednako 1 kroz x, odnosno y je jednako x. I sada možemo polako da crtamo naš grafik, dakle, naš grafik funkcije će biti takav da ćemo imati situaciju uvek je pozitivnog znaka, znači nećemo dole imati ništa u negativnosti jer smo dobili da je znak pozitivan i funkcija nije definisana do dvojke, od nule do dvojke i nije definisana od minus dvojke do nule, znači ovde je minus dvojka, ovde je dvojka i takođe funkcija ni ovde nije definisana. E sad koju situaciju imamo? Imamo dve nule, jedna je nula u dvojci, a druga nula je u minus dvojci i imamo kosu asimptotu y jednako x. Mi možemo da ucrtamo, znači ta y jednako x linearna funkcija prolazi kroz koordinatni početak, onda prolazi kroz tačku 1, 1, pa prolazi kroz tačku 2, 2 i tako dalje. Dakle, ovo će nam biti neka kosa asimptota. Da je nacrtamo ovako nekom drugom bojom, to je ta asimptota y jednako x. Dobro, ajmo da nastavimo dalje. Sada imamo sledeću tačku, to je peta tačka. Potrebno je da nađemo prvi izvod ove naše funkcije. Dakle, naša funkcija je f od x jednako kvadratni koren iz x na kvadrat minus 4, pa je potrebno da nađemo prvi izvod od toga i koristimo onu standardnu formulu iz tablice da je izvod od nekog korena jednak jedinici kroz 2 puta taj koren i puta, s obzirom da je ovaj koren složen, moramo da nađemo izvodi od te složenosti. Odnosno, to je sada dalje jednako. Dole imamo 2 koren iz x na kvadrat minus 4, a gore imamo izvod od x na kvadrat, to je 2x, izvod od minus 4 je 0. Skratimo ovu dvojku dvojku i dobijemo da je to x kroz koren iz x na kvadrat minus 4. Potrebno je sada da nađemo nulu prvog izvoda, dakle taj prvi izvod će biti jednak nuli kada je ovaj gornji deo jednak nuli, dakle kada imamo situaciju, ajde pisat ću sve postupno, znači ovo mora bude jednako nuli, ako bismo pomnožili tu celu jednačinu sa ovim korenom iz x na kvadrat minus 4, ispostavilo bi se da se to svodi na to da x je jednako nuli, međutim, ova funkcija nije definisana u nuli, tako da koristit ćemo sada tablicu i u tablici ćemo ubacivati sve one vrednosti koje utiču na znak prvog izvoda. Jedina stvar koja utiče na znak prvog izvoda ovde je samo x. Ovo koren iz x na kvadrat minus 4 ne utiče
jer kad nešto korenujete, kad izvodite koren iz bilo čega u skupu realnih brojeva, nikad nije negativno, no, tako da uvek je, da kažem, pozitivno ili jednako nuli. Dakle, uzet ćemo i ovde samo, da kažem, posmatrat ćemo funkciju u jednom delu, rekli smo od nule do dvojke da nije definisano, nego gledamo kako se x ponaša od dvojke do plus beskonačnosti, po x od dvojke do plus beskonačnosti je pozitivno, što znači da je i prvi izvod uvek pozitivan, a to bi značilo da je naša funkcija rastuća, dakle naša funkcija će da raste. I sad imamo i šestu tačku, šesta tačka će biti da nađemo drugi izvod, odnosno da vidimo konveksnosti prevojne tačke, dakle da nađemo drugi izvod će biti izvod našeg prvog izvoda. Prvi izvod smo našli da je x kroz koren iz x na kvadrat minus 4, tražimo izvod, ovaj izvod tražimo po formuli za izvod količnika, dakle prvo izvod od ovo gore x to je 1 puta, prepišemo koren iz x na kvadrat minus 4, pa ćemo onda imati minus x, prepišemo, a tražimo izvod od koren iz x na kvadrat minus 4, to je dakle jednako 1 kroz 2 koren iz x na kvadrat minus 4 i puta izvod od toga, a izvod od x na kvadrat minus 4 je 2x, pa skratimo dvojku i dvojku, to smo već imali kod prvog izvoda ovu situaciju, a dole imamo koren iz x na kvadrat minus 4, pa sve to na kvadrat, i to je sada dalje jednako, imat ćemo koren iz x na kvadrat minus 4 minus ova x i ova x će se pomnože, to će biti x na kvadrat, a dole ćemo imati koren iz x na kvadrat minus 4, pa kroz ovde ovaj koren i kvadrat mogu se poništi, ostane x na kvadrat minus 4, ovo mogu da napišem da je kao kroz 1, pa ću da ga proširim sa koren iz x na kvadrat minus 4 da bih doveo to na zajednički. To je sada dalje jednako x na kvadrat minus 4, kada to pomnožimo, znači sve će dole na istoj zajedničkoj raznomačkoj crti biti koren iz x na kvadrat minus 4, a gore ćemo imati, kad se pomnože ovaj koren i ovaj koren, s obzirom da su isti, to će se bukvalno kvadrirati, ostaće x na kvadrat minus 4 i prepisat ćemo ovo minus x na kvadrat. Pa možemo skratiti x na kvadrat i minus x na kvadrat. Ovde ovo x na kvadrat minus 4 mogu napišem da je kroz 1, pa mogu i da množim spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim. Što se tiče spoljašnjih, ostala je samo ova minus četvorka koja se množi sa jedinicom, pa se tu dobije minus 4, a dole imamo x minus, ajde, x na kvadrat minus 4, ajde, pisat ću postupno, da množi koren iz x na kvadrat minus 4. Odnosno, to je jednako minus 4 kroz ovo x na kvadrat minus 4 je zapravo x na kvadrat minus 4 na prvi stepen, aj tako napišemo, a ovo koren iz toga je zapravo na stepen jedna polovina. I onda ova dva sabiramo, imate ovu jedinicu i ovu jednu polovinu, to su zapravo tri polovine, dakle dobijemo da je drugi izvod minus 4 kroz x na kvadrat minus 4 na 3 polovine. E sad, neko to voli da napiše kao minus 4 kroz kvadratni koren iz x na kvadrat minus 4 pa na treći. I time smo dobili drugi izvod. Ovaj drugi izvod neće imati nulu, pošto da bismo tražili nulu, bukvalno treba da se ispituje da li ovo minus 4 jednako nuli, a minus 4 ne može da bude jednako nuli, dakle ovaj drugi izvod neće imati nulu. Sad ćemo uzeti ovaj i formirat ćemo tablicu da vidimo šta utiče. Prvo, tačke koje ćemo gledati su dvojka i plus beskonačnost, ali ja ću da ubacim i nulu ovako čisto da ne bude prazno. Bukvalno na ovaj znak ne utiče ništa, samo utiče minus četvorka. Kako utiče? Pa utiče tako da će rezultat, odnosno znak od dvojke do plus beskonačnosti biti negativan, baš upravo zbog tog minusa. Ovaj dole koren, što je kad nešto korenom, uvek je rezultat pozitivan. Dakle, nama će drugi izvod uvek biti negativan, što znači da će naša funkcija biti konkavna. I šta dobijamo? Dakle, imamo ovde funkciju koja će biti konkavna i koja će biti rastuća i koja ima nulu u nuli. I potrebno je da nacrtamo grafik naše funkcije.
Dakle, ovdje ima nulu, rastuća je, konkavna je i ovo je asimptota y jednako x kad teži plus beskonačnosti. Znači, crtam ovako konkavnu, teži plus beskonačnosti, ide uz ovu asimptotu i to je to. E sada, sa druge strane, moramo nacrtamo simetrično taj grafik. E sad, simetrično, kao što smo ovdje imali asimptotu y jednako x, tako ćemo i ovdje imati sa druge strane asimptotu, asimptota će biti jednaka y jednako minus x. Dakle, ta asimptota će ići ovako. Simetrično opet imamo nulu u dvojci i opet ovako izgleda grafik. I time smo praktično dobili i rešili ovaj tok i nacrtali grafik funkcije. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje!